Pratite program televizije Zona Plus. Evo, raspričale smo se moje sagovornice i ja. Pričamo o tome koja je zapravo najstarija osnovna škola u Nišu, pa i u okolini Niša. Jedna od njih svakako je osnovna škola Nadežda Petrović iz Sićeva, koja je stara, odnosno postoji već 140 godina i ovih dana biće obeležen i jubilej. Dobar dan, želim mojim gošćama. Pre svega Lidija Ćirić, direktorka osnovne škole Nadežda Petrović. Dobrodošli. I sa nama je Marija Petković, koja je profesorka srpskog u ovoj školi. Pa dobrodošli. Hvala. Dobar dan. Bolje vas našli. Kada pričamo o najstarijim školama, šta onda možemo da kažemo za ovu školu u Sićevu? Pa odmah posle oslobođenja od Turaka, ovde se javila potreba da se osnaži, opismeni stanovništvo i naravno jedna od najstarijih škola je ova u Sićevu. Ona je 1879. godine počela sa radom po nekim kućama u Sićevu. Domaćini su primali decu, učenike i tako se škola oformila. Negde 1883. godine je sazidana jedna školica sa dva odeljenja, gde je i Nadežda Petrović posle došla kod svoje drugarice. 1903. ozidana je škola koja je sada kolonija, zgrada kolonije, odnosno pripada galeriji savremenih umetnosti u Nišu. Tako je. Danas je to sedište umetnika iz ne samo Srbije, već čitavog sveta. I tokom čitave godine mi smo u Sićevu počastvovani, imamo niz manifestacija, što je naša privilegija. I retko ko u Srbiji ima takvu privilegiju. A i privilegija, naravno, škole. A i od prošle godine mi organizujemo zajedno sa Kolom srpskih sestara jednu manifestaciju likovna dečija kolonija, gde okupljamo decu koja su nadarena iz likovnog da budu gosti Sićeve i kolonije, ali i naše škole. I šta se to sve promenilo za tih 140 godina? Negde Sićevo, kada svi pričamo o tome šta je u okolini Niša, uvek se izdvaja Sićevo i zaista jedna, kako kažu, potpuno mediteranski jedan krajolik i sve ono što se dešava na kraju tamo vezano jeste i za umetnost pre svega i nekako umetnicima se posebno ih inspiriše, da li kada je reč o književnim kolonijama ili o likovnim kolonijama. Ima tu i dosta drugih dešavanja. Inspiriše ih lepota. Lepota prirode, mediteranska klima, divne boje koje se sada naročito izražavaju u toku jeseni, crvene, žute, braun, prelivi nekih, divno je u Sićevu sada. Drugo i mentalitet domaćina, divni domaćini, grožđe koje se sad bere i tako Ima mnogo lepog u Sićevu i u Ostrovici. Ostrovica isto nama pripada. Ona je pripojena neke 61. 70. su... 70. Da, 1970. su pripojene. Jer je ona pre toga bila škola za sebe, osmo razredna. Pa su onda sve obe škole nastavile da rade pod nazivom Dušan Tasković Srećko. Do pre tri godine kad smo školi promenili ime, jer je ipak Sićevo značajnije po koloniji i po Nadeždi Petrović nego po čoveku koji je tu bio i nije ni meštanin, izgubio jeste život u Drugom svetskom ratu, ali meštani i sami su želeli da promene ime školi i da daje ovako zvučno ime koje nas prepoznaje u svetu. Kada pričamo o samom Sićevu, evo, Marija, možete vi nešto više da nam kažete o svemu tome, budući da ste upravo iz tog dela Niša, pa šta je to specifično? Čuli smo zaista prelepa priroda. Pa sem prirode, mislim, moje iskustvo. Svi ljudi koji prvi put dođu u Sićevu bivaju zatečeni onim što vide. Prvo, znate da Sićevo nije na nešto velikoj nadmorskoj visini, to je samo 300 metara, ali kada se penjete sa autoputa, znači, obično su svi zatečeni. S druge strane, ono što je direktorka pomenula, ljudi koji su navikli na goste i koji umeju da ugoste svakog putnika, namernika,
a svakako i netaknuta priroda, jer su i Sićevo i Ostravice inače na teritoriji parka prirode. Imamo puno zaštićenih i biljnih i životinskih vrsta, zatim sve više aktivnosti koje grad i naša opština pokreću kako bi ruralna sredina zaživela. Tako da svako može da nađe neku aktivnost kojom bi ispunilo svoje slobodno vreme i da dođe u Sićevo, odnosno Ostravicu, pošto... Da. Dva sela koje su... upućena jedan ka drugom. Jedan ka drugom. Da. Kada govorimo o obeležavanju 140 godina ove osnovne škole, kako ste vi to sve zamislili? Pa, mi ćemo obeležiti 11. u petak, 11.10. jednom predstavom u Lutkarskom pozorištu, gde će učenici naše škole sve ono što su spremali da prikažu gradu, jer na taj način ćemo i da pokažemo da se tamo mnoge aktivnosti dešavaju, da nismo ni malo, ne zaostajemo ni malo za modernim školama. Imamo eto i tu privilegiju da ove godine otvorimo i jednu obogaćenu jednosmensku nastavu. Eto, smo već krenuli. Krenuli smo sa tim i tu su aktivnosti jako interesantne. Streličarstvo, ritmička gimnastika, pešačenje po okolini i tako te aktivnosti. Prvo smo se trudili da aktivnosti budu u skladu sa terenom gde se realizuju i da decu, da im otkrijemo prednosti koje one imaju nad gradskom decom. Jer obično kada oni pogotovo dođu ovde u srednju školu imaju malo kompleks i kako se uklopiti u veliku prvu školu. E sad da mi kroz ove aktivnosti koje smo planirali i koje već uveliko realizujemo, pokušavamo da upravo kod te seoske dece pobudimo svest da to što oni žive na selu u stvari može da bude njihova prednost i da i njih pridobijemo kako bi promovisali sredinu i svoj kraj, jer mi prvo moramo voleti svoj kraj da bi voleli čitavu zemlju, tako. Da, pa dobro, ja mislim da se već zna za vas, upravo kada je reč o onome što se, kada se bavite ekologijom, biologijom i tako dalje, jeste... Da, imamo radionicu, laboratorija kao bašta koja se konkretno tiče nekim endemskim vrstama koje postoje na našem terenu. Da. I negde na svim sajmovima vi učestvujete. Da, nauk nije bauk, mi godinama učestvujemo, iako smo vrlo mala škola po broju stanovnika. Trudimo se. I svake godine na Banjskom letu prikazujemo ono što je nama aktuelno te godine. Radi se te laboratorijske fizičke vežbe koje su povezane sa prirodom i to demonstriramo svima koji dođu u Banju, podstičući i turizam, ali i deci, govoreći kako naša deca rade i šta sve rade. Da to nije baš tako tamo neka škola, nego je jako dobra škola koja realizuje mnoge programe interesantne. Da. A kada govorimo o broju učenika, koliko ih ima vaša škola? Ove godine ih ima 58, međutim, pre jedno desetak dana smo upisali još dva učenika, došla su. E to što pominjem dva učenika, kažem, iz gradskih škola došli su kod nas. Jer ove godine smo na završnom ispitu bili iznad republičkog proseka. Kažem, malo je zavidan taj rezultat i ponosna sam na učenike koji su to ostvarili. Imamo jedno mesto republičko, prvo mesto republičko na takmičenju iz istorije, zatim treće mesto na književnoj olimpijadi i još mnogo prvih mesta na okružnim, da, na okružnim takmičenjima, a četiri učenika su izašla na republičko takmičenje, tako da je to stvarno dobar. Od 58 učenika biti tako pobrati te rezultate, to je jako lepo. I kažem, ponosni smo na te naše učenike. Ja bih direktorku samo da dopunim. Ona jeste rekla za broj učenika, ali imamo ukupno upisana 307 učenika i polaznika, pošto radimo osnovno obrazovanje odraslih. Tako da imamo samo 249 polaznika. Nismo mi toliko mala škola. Samo sam to htela da... Da. Pomenuli ste jednosmensku nastavu. Koliko je to sad, to jeste preporuka ministarstva, naravno tamo gde postoje i prostor i mogućnosti. Dakle, kako se sad to odvija kod vas? Da li postoje neke dodatne aktivnosti
za sve učenike? Da, postoje dodatne aktivnosti. Učenici do 14 sati rade sa nastavnicima domaće zadatke, uče, proširuju svoja znanja, da bi od 2 do 3 imali neki odmor za ručak i od 3 kreću te aktivnosti. Kod nas su to... Mi smo njima ponudili 10 aktivnosti, anketirali i učenike i roditelje i onda na osnovu anketa smo napravili grupe i raspored nedeljni. Tako da sve funkcioniše sad. Jako su zainteresovani, svi su na svim aktivnostima. Gledamo ovaj broj učenika prisutnih, gotovo svi su. 51 je svakog dana, 51, 48. Znači, desetak učenika, to su oni nižih razreda gde roditelji dođu pa ih pokupe, vode kod lekara i tako dalje, oni odsustvu. Inače su uglavnom 90% na tim aktivnostima. I jako interesantno rade to streličarstvo. Ja mislim da to ima mnogo zanimljivo iz razloga što dva nastavnika rade, jedan sa manjom grupom, jedan sa većom. Tu su strele, lukovi, ono što je nekad bilo aktuelno, sad smo ga aktualizirali. Te tako, interesantno je što ćemo da se povežemo i sa gradskim školama koje će na te aktivnosti da dođu kod nas. Recimo za laboratoriju koju smo veoma interesantno napravili, baš tako kao laboratorija, to će biti jedan plastenik koji se sada prikuplja. Učenici prikupljaju materijal da naprave sami i sami će u toj laboratoriji bašti napraviti, odnosno sakupiti endemske vrste i tu i gajiti. Naravno da će škole u gradu moći da vide šta je to interesantno, kako mi to radimo i to je zanimljivo. Da. Meni kao direktoru, a i učenici. Inovativno za sve nas, ne samo učenike. Da. Kada govorimo o samoj školi, da li su tu potrebne neka infrastrukturna ulaganja? U kakvom stanju je škola? Škola je sada u prilično dobrom stanju. Prilično dobro smo i opremili školu. Završili smo sve pripreme da škola prvo lepo izgleda. Drugo, da unutra ima sva sredstva. Imamo pokretne interaktivne table, selec iz učionicu u učionicu i možemo napolju da izvodimo nastavu, da to u tom štapiću ima interneta i jako divno to funkcioniše. I nastavnici su oduševljeni i učenici su oduševljeni, tako da ta nastava onako pliva, ja kažem pliva. Naravno, uvek može biti bolje i savremenije. Radimo mi projekte raznorazne, učestvujemo svuda gde možemo i naravno dobijamo sredstva koja su potrebna nama za rad. Kada govorimo još jednom o ovom velikom jubileju, dakle, bit će predstava u Lutkarskom pozorištu, pretpostavljam da će tu biti i neke svečane akademije, da ćete imati dosta nekih zvanica. Da, pozvali smo mnogo direktora škola, naše gradonačelnika i sekretarijata i školske uprave, sve one koji se nas sete i u onim trenucima kad je nama teško i oni koji slave ove naše uspehe. Mi smo ih pozvali i na ovaj način i putem televizije želimo ponovo da ih podsetimo. Da je nama dan škole 11. Da počinje predstava u 17 sati u Lutkarskom pozorištu, da vide kako naša deca, kako naši učenici napreduju i šta znaju sve da urade. To je neka prezentacija našeg rada. Nije to svečana akademija, to je jedna predstava koja govori o Nadeždi Petrović i njenom životu, koju su nam pozajmili iz galerije iz Čačka, gde je ona i rođena, i pozajmili naši nastavnici, naravno, odradili sa decom. Adaptirali našim mogućnostima i uslovima. Da, bit će svakako zanimljivo. Interesant. Da, interesantno. Pratit ćemo i dalje, naravno, sve ono što se dešava u školi. Hvala vam puno na ovom gostovanju i evo, srećan vam dan škole ovako napred. Hvala vam puno, dođite i vi. Hvala na pozivu. Nastavljamo dalje, idemo na blok reklame.